Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video na kanalu Hobby Vision. Danas ćemo pričati o proizvodima jedne firme o kojoj sam vam već najavio u pređašnjoj epizodi Vlogmasa. Znači, radi se o firmi Alink-Connell. Pošto se ja bavim nekim električarskim radovima, onda bih želeo da vam preporučim tu firmu, zato što u današnje vreme ljudi gledaju da kada zidaju neke objekte, da te objekte učine modernim, savremenim, da uklope u boju svojih zidova i prekidače i utikače i bukvalno Alink-Connell je tu kao domaća firma, lider. I možda neki ne znaju, ali to jeste naša domaća firma, nalazi se u Gajdobri, u Srbiji i zaista po svom kvalitetu može da konkuriše nekim svetskim brendovima. I ja ugrađivao sam i znači zaista i prekidače i utikače i nisam imao bukvalno nijednu reklamaciju. Što kaže jedan moj prijatelj, i kada vam ispadne neki njihov deo, on se ne polomi. Radi se o jako kvalitetnim plastikama, brizganim i tako dalje i tako dalje. Pa ajde ovako, prvo zapratite kanal, lajkujte ako želite video ili ga podelite. Video nije sponzorisan i video nije u plaćenoj promociji. Video vam radim čisto eto da malo osavremenite vaše znanje. Pošto postoje ovde u Vršcu kod nas mnogi električari koji uopšte ne znaju da postoje neke stvari koje Alink-Connell proizvodi, da kažemo njihovi proizvodi, i ti njihovi proizvodi su toliko dobri, praktični i kvalitetni da prosto nije potrebno više ugrađivati neke proizvode koji su stari sa idejnim rešenjima pre 30 godina. Tako da, ja sam dobio do Elektrostara odobrenje. Elektrostar je jedna firma u Vršcu vodeća u prodaji elektroopreme. Inače, njihovo predstavništvo mislim da se nalazi u Pančevu, ali bit će vam to sve ispričano u onom kratkom videu koji sam snimio u prodavnici samoj Elektrostar. Tako da ovom prilikom mogu da se zahvalim Elektrostar prodavnici kao i firmi Alink-Connell što su dozvolili da mogu da snimam njihove proizvode i da uopšte snimam u njihovom lokalu. I eto, ja ću vas povesti u jedan tur po Vršcu. To je jedan kratak tur, onda doćemo do prodavnice, te i tu ću upaliti kameru i snimit ću vam kako izgleda ta prodavnica, to je prvo. I ja ću u toj prodavnici uzeti Alink-Connell opremu, odnosno njihove proizvode, utikače, prekidače, sve iz programa što ima u Elektrostaru, iz programa Mode ili Mode. Neki kažu Mode, neki kažu Mode. Ja ću kažem, ajde, Mode. Znači, radit ćemo ovaj decembar serijal o Alink-Connellu, ali pošto morate da razumete da ja u Vršcu imam limitirano šta mogu da kupim, ili šta mogu da uzmem, ili šta mogu da pronađem. Znači, ja ne mogu u Vršcu da vam pronađem nešto što Alink-Connell ima, a ovde u Vršcu se ne traži, i jednostavno ono što ima u prodavnici Elektrostar, ja to mogu da vam snimim i da vam prezentujem i da vam pokažem. Ono što nema u prodavnici Elektrostar, možda će moći da se poruči, ako uspemo, mi ćemo poručiti, pa ćemo samim tim i snimiti. Znači, snimit ću vam u videu. Znači, krenut ćemo od, za početak, 2 epizode, znači ovu sad i još jednu sledeću. U ovoj ćemo obraditi
opet ne mogu da kažem 100% programa mode, ali obradit ćemo veliku većinu programa mode. Znači, a onda posle toga prelazimo na njihov drugi proizvod, tako da, odnosno, isto se radi o modularnim kutijama, ali polako, vidjet ćete u sledećoj epizodi. Trenutno sad radimo mode i ja ću vas povesti na jedan tur da vidite kako to izgleda ta prodavnica. Inače, ako ste iz Vršca i okoline, vi treba da kupite neki materijal za rad, za struju, za električarske neke poslove, jel? Onda imate tu prodavnicu Elektrostar, znači nalazi se u centru grada, u Miloša Obilića i ugao jedne ulice tamo i vidjet ćete u stvari u videu i u videu će vam biti sve ispričano i gde se nalazi i kako da dođete i šta sve ima od kad je osnovano. I znači, to je neka moja preporuka, zato što su ljudi jako ljubazni. Na prvom mestu osoblje je jako stručno i jako ljubazno. Uvek imate problem kada nešto kupujete da, pogotovo ja, na primjer, kada tražim neke vagospojke ili nešto, ili neki klem ili nešto, onda ne mogu da se sporazumem sa trgovcem, ja mu tražim za 2,5 kvadrata, on i tako bude da mi da veće ili manje ili neke koje nisu, ima sad ove koje su podešavajuće od toliko do toliko. Uglavnom, ako ne možeš da se sporazumeš sa trgovcem, ne vredi. U Elektrostaru su svi trgovci, što se tiče te prodaje elektrorobe, na svom mestu i mogu da vam pomognu i znaju da vam pomognu. Tako da, što se toga tiče, verujte mi da tu nećete imati problem, a da vam nešto predlože takođe. Inače, u Elektrostaru možete pronaći i opremu za video nadzor, nešto malo sam vidio da imaju, možete pronaći interfone, video sam da ima različitih modela, znači ne jedan, nego više različitih, ima čak i video interfone, to sam video. Od Alinconnela sam čak video i sigurnosne kablove, video sam i to različite tipove sigurnosnih kablova koji su otporni na ove udare groma, prenaponske zaštite i tako dalje, i tako dalje. No, idemo u jedan tur po gradu, u nabavku. Neću vam snimati samu nabavku, snimat ću vam prodavnicu i proizvode Alinconnela, a onda ćemo doneti ovde na sto te proizvode i onda ćemo krenuti da ih otpakujemo. I ja ću doneti za primer jednu rigips malu ploču, da vam pokažem kako se ukopava kutija dozna u rigips i kako izgledaju uopšte te modularne kutije od sistema mode, kako ga oni zovu, ili mode, možete tako da ga zovu. Tako da, to je to. Kažem, ko nije zapratio kanal, neka zaprati. Idemo dalje, ostanite uz video, sledi nešto interesantno. Elektrostar je osnovan 7.6.1995. godine kao samostalna trgovinska radnja. Kao osnovna delatnost od početka je bila trgovina elektromaterijalom i opremom. U početku maloprodajom, a nešto kasnije i veleprodajom. Elektrostar je proširio svoj broj kupaca širom Srbije. Danas Elektrostar ima preko 30 zaposlenih radnika u veleprodaji i u 3 maloprodajna objekta. Oni dnevno usluže u proseku 500 zadovoljnih mušterija. Dosadnost u politici firme od samog osnivanja je da cena, kvalitet robe, kao i zadovoljni kupci moraju biti naša najbolja reklama. Ovaka poslovna politika je doprinela da Elektrostar danas bude jedna od vodećih firmi u oblasti elektromaterijala u širem regionu, a samim tim i u Srbiji. A sada da pređemo na firmu Alinconnel. Alinconnel predstavlja lidera u proizvodnji elektroinstalacionog materijala u jugoistočnoj Evropi. Inače, Alinconnel je naša vodeća firma u Srbiji, domaćeg porekla i nalazi se u Gajdobri. Vrhunski kvalitet kao i sam dizajn elektroinstalacione opreme ovu firmu svrstavaju među samo vodeće prvo mesto
kako kod nas, tako i u svetu. I evo nas, stigli smo kući. Ovde možete da vidite na stolu proizvode Aling-Connell kompanije. Ima svega i svačega. Znači, tu imamo jedan odvijač i makaze da možemo lakše da otvorimo. Prvo što bih ja iz ove palete ovde koju vidite, ovde ima svašta. Znači, a videli ste u videu da bukvalno ima svašta. Prvo što bih izdvojio, to je, pošto je ovo program modularni, jel? Ovde u ruci imam jednu kutiju, ne pričam o njenoj veličini, ima raznih veličina, nego pričam o tome da je ovo uzidna kutija. Evo ga, stari majstori rekli dozna, jel? I ona ima, kao što vidite, čep da se izvadi ovde, da se izvade ovde, ili sa strane, da bi se uvukli kablovi, provodnici, jel? I kasnije povezali. Sistem ovog povezivanja i ovog povezivanja je apsolutno, kao što vidite, identično. Zašto sam sad ja ovo vama rekao? Zato što vi možete, ako je zid zgodan za štemanje ili kako već, onda možete uštemati ovu kutiju, pa ćete onda u nju ugraditi, na primer, ovako jedan. Vidite kako se poklapaju šrafovi. I onda ćete ovde moći u ovu sedmicu da ubacite modularne, šta je vama potrebno, znači tu, a o tome sad ću da vam ispričam kasnije, znači pošto se radi o modularnom sistemu.
Znači, ja vama neću pokazivati kako se štemuje, niti ću vam pokazivati kako ovo da zagipsujete u zid. Pokazat ću vam kako da ubacite u rigips ovu doznu. Možete da je vidite. Pogledajte, ona ima dva perca s jedne strane i ima dva perca s druge. Kada vi njih okrećete, možete to i da primetite. Vidite kako je izašlo perce. Vidite. I sad vi to našrafljujete i to perce ide i dolazi do rigipsa i nateže. No, o tome ćemo da pričamo sve kad budemo radili ukopavanje u rigips. Doneću ja ovde jednu rigips tablu, pa ćemo da to ukopavamo u to. A sada ćemo ovako provizorno, znači da probamo da uradimo povezivanje, odnosno ne povezivanje, nego klasičnu montažu. Ovdje imate rupice koje ću vam ja pokazati kad budemo radili rigips. Znači, imate rupice za ove vike ovdje koji su na ovoj modularnoj i to ćete mnogo bolje vidjeti kad budemo radili tamo u rigipsu, ali ajde mogu da vam pokažem ovako, ukratko. Možda je bolje da uzem onaj Boschov aku, šrafciger, nego da se zezam s ovim ručnim, ali dobro. Sad ću vam to pokazati da vidite. Evo. Vidite, ima 4 vika, sa te strane koju vi vidite ima 2. I ka meni ima još 2. Ajde da uzemo Boschov šrafciger, 1 sekund. Evo je Boschov šrafciger, znači mi to lakše ide sa njega. Pošto je ovo inače samo da vam pokažem kako to izgleda. Znači krenut ćemo da stežemo. To je to. Ovako izgleda kutija kada legne sve na svoje mesto. Možete da vidite, ja se nadam. I sad, dobili smo u ovoj sedmice, ja sam uzeo nju da vam pokazam, zato što mi je ona nekako najlakša, ali možete da uzmete bilo koju. Da raščistimo nešto što se tiče ovih utikača i prekidača, što se tiče same boje. Ovih modularnih delova imate u 2 boje. Bela i antracit, crno. Ovdje imam jedan utikač sa poklopcem, providnim i belim. Pazite do kojih detalja firma ide kada pravi i providne i bele. Nadam se da vi to možete da vidite sve. Do kojih to detalja ide. Znači do najsitnijih detalja. I sad ovako. Želite, na primjer, da vam ova kutija bude u rigipsu iza televizora.
pošto će tu biti televizor, ovdje imate razne konektore za povezivanje antenskog kabla. Pa tako imate ovaj F konektor, tako, a imate i ovaj muški konektor RF antenski. I sad, treba će vam antena sigurno. I vi sad samo uzmete i ovo ubacite unutra. Vidite. I to je ušlo. Dobro. E sad, treba će vam, na primjer, iza televizora da imate, da uključite 1 euro utikač. Klasičan euro utikač. Znači, ali ajde nećemo nego stavimo odmah pored, nego ćemo da stavimo šta će vam trebati pored televizora. Ajmo kažete, smislite. Treba će vam internetski kabel, LAN kabel za jack RJ45, jel? Tako kaže. I ima naravno i to. On je ovdje. Ali to ću vam pokazati posle kako se povezuje. Znači, treba će vam i to. Znači, stavite ga ovdje, kao što vidite, i on uđe unutra sam. Znači, dobili ste i za internet, dobili ste i za kabel za antenu. Dobro. E, sad stavljamo ovo što smo rekli, da imamo, na primjer, euro. Znači, sad imamo i euro. Pa biste možda želeli da imate tu, na primjer, ide ovako. Ako ste možda ostavili čak i jedno mesto viška, pa da ne bi ostala rupa na tom mestu. Evo, poklopac za rupu. Kažem, ovi modularni mogu da budu u beloj i antracit crnoj. E sad, na primjer, treba će vam šuko, utikač, da imate, da. A ovdje imamo vezani, pogledaj, već ima 3. Ovdje ima vezana 2. I njih ćemo da probamo nekako i da iskoristimo, ali ne znam kako. Mislim, ne znam kako da otvorim, a da ne pokvarim ovu deklaraciju. Da je imamo. Evo, uspjeli smo nekako. I evo ga, i mi završavamo, na primjer, ovu kutiju. Izvadit ćemo ovaj višak ovdje što je, što smo začepili rupu. Evo ga. I ubacit ćemo ovo. Malo ove žice moramo da savijemo. Kablove, provodnike, izvinjavam se, nisu žice, nego provodnici. I evo ga. Znači imamo 2 šuko, imamo 1 euro, imamo za internet utikač i imamo za antenski vod. I sad smo mi kompletirali 1/7 kutiju. Tako. I sad ide ono što vas najviše zanima. Na sve to možemo da stavimo, na primjer, belu masku. I sad imamo sve u beloj boji. Ali to nije kraj. Ovdje nije kraj.
Šta mislite o ovoj maski? Jer izgleda malo lepše. To je ono o čemu sam ja hteo da vam pričam. Da oni stari majstori koji se bave električarskim poslovima nisu nevični, nego nisu videli ovakve stvari, niko im nije pokazao i oni ugrađuju još uvek one doznice Fi 60 i tako dalje i tako dalje. Po meni je to totalno suludo u današnje vreme. Nisam vam rekao još nešto, a morate da me sačekate 2 sekunde, pošto sam to doneo da vidite. Ovdje imamo 2 modularne OG kutije. Se pitate šta je to? Jedna manja, jedna veća. Ovo je za 3. Može i ovo da se čekaj. Sad, ja ne bi baš 2 ovo da stavim, ali nemam drugo. Ajde, vama pokažem za primjer. Znači ovako. Ubacite, vodite samo računa da ova vratanca na oba budu okrenuta u istom pravcu. Znači stavite ovaj, znači na dole se otvara i stavite, na primjer, ovaj. Evo ga. Evo su. Sad imamo, nemojte sada da gledate da li je ovaj provod, mogla se budu oba bela. Ja vama samo pokazujem da je to modularno i da možete da kombinujete. Sad na njega možete takođe da postavite maskicu. Evo je, maskica. I sada, pošto imate ovde ove rupe za vike, koje odavde proterate, ako je za rigips, znači stavite tiple, uvučete unutra i provrtite tamo i zašafite. I sad vi meni kažete kako vama ovo izgleda. Ta kutija, kada se postavi na zid, nije nešto preterano debela, ali je, po meni, dosta lepo. Kažite vi. Eto. Recite vi. Dakle, sad imamo još nešto. Sigurno vam se dešavalo da po kafićima vidite, na primjer, 2 reda Alingovih utikača i za takve stvari obično se koristi ova dupla kutija. Ja nemam sada 2 velike ove, ali mogu da vam objasnim. Tu idu 2 ovakve. Ajde, skinut ćemo ovu lepu masku. I odvrnut ćemo 4 vika. I skinut ćemo ovu kutiju, izvadit ćemo je iz ove dozne za rigips
Izvadit ćemo iz ovo. Znači, pogledajte kako to izgleda. Sad, ono što sam vam rekao, tu treba da idu dve ovakve duple. Vidite kako izgleda ova dupla. Vidite, samo što ide drugačije. I onda imate dva reda. Naprimer, ja ne mogu da vam pokažem jer nemam takvu ovdje, a tamo nije bilo. Tu ide drugačija maska. Ide drugačija, dupla maska ide. I onda dobijete dva reda ovoga. Ovih utikača. Tu možete da naređete jedan red da vam budu utikači, možete da stavite... Što se tiče utikača imam jednu zanimljivu stvar. I sad ću da vam pokažem. Ajde da izvadimo ova dva. Izvadimo ova dva dupla šuku. I imamo ovdje šta? Imamo jedan USB utikač. To vam treba da punite telefon. Možete da stavite ceo red ovdje USB, znači u ovakvu kutiju, da donji red sve budu USB. Ako je u kafiću nekom, na primjer. USB, da. Sad, šta imamo još zanimljivo? Ovo je zanimljivo da, znači imamo ovaj F konektor, to se koristilo nekada za kablovsku televiziju, sada se koristi manje dosta, ali ne kažem da se ne koristi, znači možete ovako reći. Imamo jedan taster za zvono, znači kada pričamo o tasterima za zvono, oni obično idu u ovakve OG kutije i postoji taster za zvono i postoji isti ovakav taster za paljenje svetla, za svetlo. I naravno postoji klasični šta? Prekidač. Znači jedan je prekidač, a jedan je taster za zvono. I da bi to sve bilo lepo, fino, ćemo lepo da stavimo i jednu lepu masku. Sad nije ova, ova je veća, ali imamo mi i za nju kutiju, tako da nađemo. Imamo malu maskicu, izgleda da male maskice nema. Možda ima. Nema. Nebitno je, ako nema, nema. Dobro, male maske nema, nebitno. A ovdje imamo nešto. Znači imamo još jedan uređaj ovdje. Ovo je dimer za LED sijalice. Znači da dimuje. Ali dimuje samo LED. Znači ovo je mali dimer. I naravno imamo i dimer za običnu rasvetu. Ukoliko želite da dimujete običnu rasvetu, onda imate ovaj dimer. Njega možemo da ubacimo i drugu kutiju, ali ja sam baš te u... Evo, imamo dimer koji pali i dimuje. I sad to sve stavimo u jednu lepu kutiju. Samo da ove šafiće izguramo, pošto nam ne trebaju. Jednu lepu masku da stavimo, izvinjavam se. Znači jednu lepu masku da stavimo
Inače, imate maske u boji drveta, nekoliko nijansi. Mnogo su lepe. Ovo je od F-konektora, samo da ga zavrnem. To dobijete da uvrnete kabel, onaj koaksijalni. I idemo. I šta imamo mi sad ovde sve? Dimer za običnu rasvetu, dimer za LED, imamo, sad pogledat ću ovu pustu, imamo ovaj ZF konektor, imamo punjač USB, to je USB-A, onaj prvi stari, imamo euro utikač, pa je televizori, svi imaju euro utikač, onda imamo ovde za povezivanje LAN kabla interneta i imamo antenski. I to sve ulazi u ovu doznu za rigips. Vidite. To sve ulazi u tu doznu za rigips. Maskica je prelepa, ali tako? Ja ću da potražim da li kojim slučajem imamo malu, ali nemam, imam za 3. Imam za 3. Čekaj, imam za ovo, imam za druge. Nije važno. Ono što je bilo na stanju, ja sam to našao i eto ga. Ono što nije bilo, nije. Znači, ovih dozna imate većih, manjih, tako da ovo su uglavnom za rigips dozne. Ovde imamo i ovaj što smo sklopili i ovdje imamo neke šuko utičnice, trostruke i dvostruke, koje su već sklopljene. Ako imate neka pitanja vezana za Alinconel proizvode, pišite u komentarima. Ja kad budem doneo ovde rigips ploču i kad je budem sekao i bušio i pokazivao vam kako da ugradite ovu plavu kutiju za rigips, onda ću da zoomiram ovu kameru, da približim i tu ćemo na stolu da radimo to. Na ovim kutijama piše da se ovo buši sa krunicom Fi68. Sad ovako. Ova gornja strana je idealno ravna. I donja. Ovde je samo krug, polukrug i ovde. Mene ako pitate kako ja to radim, ja uzmem prvo i laserom izmerim da to bude vodoravno, izmerim visinu koja mi je potrebna i naravno postoji standardna visina, ali ima ko želi da bude ovako, da bude onako, dobro. I kada je ona idealno vodoravno, ja uzem flomasterom iscrtam ovo. Onda skinem i sa oštrim novim skalperom ja to isečem. Naravno, ja se ne bojim da ugrađujem ovo svaki dan po 20-30 komada, nego ponekad nešto ugradim, ali ja to odradim sa skalperom bez ikakvih problema u rigipsu. Sad ima još jedan savjet, što mi je moj komšija dao, novi komšija, on se od skoro doselio ovde. Kaže, oni ovu prednju ivicu, vidite, oni na rigipsu skinu taj prednji deo onoga kartona što ima, da ona legne i da bude bukvalno ravna sa onim kartonom. Malo, znači da uđe mrvicu da bi bila ravna. A ja ne radim tako. Eto, Boga pitaj zašto ja to tako ne radim, ali nije okej to tako, ne znam. Sad, verovatno, pošto se on bavi baš profesionalno time, samo to radi, drugo ništa ne radi, verovatno čovjek ima iskustvo u tome. Ovde imate i mogućnost da malo pomerate, ali ne puno. Znači, ne možete... Bitno je da ova linija idealno horizontalna, da bi posle cijela i ova maska da bi stojala horizontalno kad je montirate, jel?
Znači, kada to stoji, da stoji kako treba, jel? Da ne stoji kako ne treba. E sad, to je to. Pokazat ću vam kako se povezuje LAN kabel kada imate priključak za internet, jel? Evo ga ovde. Pokažu ću vam to sve kako se to radi. A vi možete da lupite like i subscribe za podršku. Evo vidite, to je ženski RJ 45, kako se zove, za LAN kabel. Znači, ovo se otvori. Kao što vidite, ovdje ima jedan deo kroz koji se provuče kabel, ali to ću vam ja sve pokazati kada kameru budem premestio da stoji na jačem zoomu. I da bude malo bliže. Razumem? Dragi moji prijatelji, zašto sam ja vama ovo sve ovdje ispričao i rekao i pokazao? Zbog starijih električara koji i dalje prave jednu doznu Fi60 i tu stave jedan šuk utikač i to je to. Po meni, ako baš morate da kopate zid, zašto ne biste stavili ovu doznu, kutiju kako je zovu, i onda imate mogućnost da stavite sve ovo. I sad vi meni kažete da li je to bolje ili nije. 1.000.001 kombinaciju imate. Šta ćete ovde da postavite? To je, znači, zato se i zove mod. Znači, vi sami možete da modelujete šta vama tu odgovara. Zar to nije pametnije i bolje kada radite? I drugo, imate jako veliki, kako se zove, jako veliku ponudu ovih maski, boja. Gledajte, evo je jedna boja. To je jedna boja. Druga boja. I sad pazite ovo, ako imate antracid ovo, i imate ovo, pogledajte kako to izgleda. Ne može da stoji zato što nije lepo u kutiji, ali pogledajte kako to izgleda. Pogledajte ovo. Pogledajte ovu boju. Ili možda ovu. I sad vi meni recite da ove sve boje ovdje koje sam vam pokazao ne možete da uklopite u vaš neki interijer. Šta vi kažete? Pogledajte koji to izbor. Znači vama ako je zid beo, vi ovu maskicu možete da menjate svaki 3 godine kad budete menjali kući boju zida. Znači to je najmanji problem. Ona se skine i sad je siva ove godine, a sledeće ili one tamo može da bude ovako. Može ovako bela da bude. Može da bude crna, zlatna. 1.000.001 kombinacija i mnogo više prednosti. O kvalitetu samih utičnica nema šta da pričamo, nema šta da polemišemo.
utičnice su toliko dobre i toliko kvalitetne da ja ne znam šta da vam kažem. Drugar je u garažu stavio ovakav tip sa poklopcima, samo što su njemu crne obe. Znači crna ova. A vario je s jednim aparatom, ja sam nešto sekao brusilicom sa drugim. Nikakav problem nije bio da se otopi plastika ili nešto. Baš ova OG ovaka je bila, mislim, još uvijek je kod njega u garaži. Tako da... Znači sad imate kabel koji viri iz zida, ne možete da kopate zid iz nekog razloga, imate neki problem, nešto. OG, rešenje. Stavimo OG, kulturica. Imate OG i ovako, ja mislim, veći ovaj. Stavite isto. Možete isti ovako raspored da napravite, samo na veći. 1.001 kombinacija. Za kafić dupla dozna, jedan red utikača, ovakvi, dole drugi red, sve USB-ovi. Mušterija sedi, pije kafu, uživa, ima gde da uključi telefon da se puni. Ako treba nešto da se uključi od struje. Znači, ja sam naveo primjer, vi možete da stavite prekidač za nešto, možete da stavite šta god vam je volja, ali za industrijske objekte kao što su lokali, ugostiteljski objekt, ovo je mnogo dobra fora. Znači, ovo je po meni top kombinacija. Preći ćemo na ugradnju ove kutije. I onda ću vam pokazati, tada više nećete vidjeti mene, ali vidjet ćete sto i vidjet ćete ruke i alat u krupnom planu. Što se tiče samog povezivanja provodnika, ja se ne bi bavio time, osim za ovaj RJ45 koji je, njega bi vam, jeste RJ45, ovaj konektor ženski gde se uključuje za internet LAN kabel. To ću vam pokazati kako da uradite i mogu da vam pokažem i ovo resto, ali sad pazite ovo, znači ja sad trebam da nađem jedan ovakav kabel, trebam ovo, mogu da vam pokažem kako da povežete euro i ovaj USB. A šta sad ja da povežem na ova dva, ovaj jedan je za led, ovaj jedan nije. Tako da, u principu ne znam šta da vam pokažem za to. Mada, ajde, probat ću. Ostanite uz video. Zapratite kanal. I pozdrav, evo nas sada u jednom drugom kadru, gde ću vam ja pokazati na nekoliko načina kako možete da prosečete rigips i ugradite ovu nazovi doznu. Postoje dva načina kako možete ovo da radite. Znači, ne znam, vi sad vidite ovde ovo unutra, a ja ću to da vam sad pokažem. Evo ovako, jel vidite ove rupice ovde? Vidite. To su rupice za, kao što vidite, odavde do ovde je 120 mm, a ovo je centar rupe, pogledajte, tu treba da, ovo je ovde centar rupe, i tu trebate da krunom od 68 mm prosečete ovo. Ovde je centar. Prvo, ja sad vam pokazujem na stolu, ali vi kad to budete radili na zidu, jel? Vi prvo uradite nivelaciju laserom, uradite visinu, da to bude sve kako treba i onda ćete pristupiti obeležavanju. Znači, postoji dva načina kako to radite. Znači, ima jedan je ovaj koji vam ja pokazujem sad. I
mi smo sad obeležili rupe. Znači, evo je jedna rupa ovde i evo je druga rupa ovde. Vi ćete iseći sa krunom 68 mm i dobit ćete to, onda ćete spojiti ovo testerom. Iseći ćete. To je jedan način i to je najpravilniji način kako se radi. Ali ako vi nemate krunu ili tu veliku burgiju, jel? Onda to možete da uradite i na neki drugi način, jel? Ja iscrtam to. To ne kažem da je pravilno da radite. Nije. Ono je najpravilnije što sam vam prvo pokazao. Ali ako nemate te krune, onda morat ćete ovako. Ja sad, da li je ostavila olovka trag? Ja mislim da jeste. Možda nije baš svuda. Evo, nije ovde. Malo se slabije vidi, jel? I sad smo ocrtali to. Da. Ajde sada poravnamo te linije. Da to bude lepo ravno. Evo je tu. I znači, gde je početak krivine? Evo je tu. Slobodno to možete poravnati. To nije potrebno. Isto to radite i kada radite sa krunom. Znači, izbušite, dobijete ovako, a ovo morate prosjeći, jel? Sad kako? Ako nemate taj alat koji treba da imate, onda vi to možete da uradite i sa skalperom. Malo teže ide, ali nije nemoguće. Izvodljivo je. Znači, može i to tako da se uradi. Nije da je nemoguće, jel? Ovo je sad samo jedna pokazna stvar. Ja sam ispostavio jednu knjigu, staru, koja mi ne treba. I sečem preko nje da ne bi oštetio sto. Sad, kada jednom to iscrtate, onda će to ići mnogo lakše u drugoj ruci. Znači, ja provjeriti da li knjiga tu ispod jeste. I možemo da počnemo da kopamo. Nemojte ni preterivati sa pritiskanjem. Sve ovo što uradite možete da popravite. To nije problem. I evo, kada prokopate ovo sve u rigipsu, onda možete da izvadite ovaj deo i on vam više nije ni potreban. Napravili ste rupu za doznu. Ivice obradite. Ovo vam pričam u vašoj nekoj kućnoj varijanti kad radite. Ivice obradite i ubacite kutiju unutra. Kutija bi trebala
ravnomerno da se ugura i da uđe lepo. Da legne do kraja. Da biste vi mogli da uradite posle ove ostale stvari. Evo, vidite kako on izgleda. Sad dolaze do neke druge stvari, do izražaja, jel? No, ajmo da probamo to da zavrnemo. Samo ja da kontrolišem. Sad, ajde da vam pokažem ono što je bitno ovde. Evo što je bitno. Jel vidite ove leptiriće ovde? Bitno je da oni stegnu ovde. Pogledajte. Znači, ako ste lepo izmerili, ocrtali na rigipsu i lepo izvukli ovu sredinu, vi ćete imati lepo naleganje. Ono što je meni jedan komšija koji radi jako puno ovih stvari u toku dana rekao, to je da on malo zaseče rigips da i ova plastikica uđe i da bude ravna s ovim. Ja lično to ne radim, a i baš nisam neki toliki profesionalac da to mora da se radi tako. Opet, ne znam da li je to tako pametnije ili nije, ne znam. Možda vi možete u komentarima da mi napišete šta je po vama bolje. Znači, kad uradite ovo, onda imate mogućnost, pošto ove čepove možete da otkinete i pre, a možete i sad. Evo vidite, samo pritisnete. Znači, oni odu. Znači, možete to skalperom. Evo vidite. Vidite kako odu. I sad imate uvod za vaše kablove. Naprimer, koje ćete da uvedete unutra. Ajde ja da probam tu neki da uvedem. Recimo, ovako, jel? Sad. Meni je glupo da ja sad vama ovo povezujem, iz prostog razloga što je ovo, mogu da vam objasnim kako se povezuje, ali totalno je bez veze jer ja sam ovo samo stavio provizorno. Evo, pogledajte. I sad, evo ovako. I sad, ajde, ako ćemo da povežemo ovaj euro, znači u jednu stranu ide 0, u drugu stranu ide faza. Imate ovde čime za prvo odvijete, ako nije odvijeno, ubacite provodnik, zategnete, isto to uradite sa druge strane, ubacite provodnik i zategnete. I dobili ste ovo. Znači, nije poenta da ovo radi neko ko nije električar i ko ne zna. Poenta je da oni koji su električari i znaju da koriste utikače i prekidače, počnu da koriste i proizvode A-Lingove, jer su mnogo bolji i kvalitetniji. Tako da ja ne bih se opterećivo sa tome kako sad vi to da povezujete. Pre bi se opterećivo sa, na primjer, nekim smart sistemima i tako dalje. Kada stavite ovo, imate 2 šrafa gore, 2 šrafa dole. Vodite računa da se rupe pogode lepo, a ne da bude provizorno. I ono treba da sada
Sad ćemo da vidimo kako to ide. Da legne. Znači, nakon povezivanja pristupate montaži i pritisnite malo rukom plastiku da uđe, legne do rigipsa. I kada legne do rigipsa vi ćete to i da vidite, ne može da ne vidite. Evo. Kad ste to završili, onda možete, znači povezali ste struju, zategnuli ste sve ovo i postavite vašu maskicu u boji koju vi želite. Imate raznih. I to je u principu to. Kroz ove čepove ćete uvesti kablove unutra, provodnike koji vam budu trebali. Tako da, mislim da to nije neki specijalni problem. Dobro. Sada ćemo da pristupimo objašnjavanju kako se povezuje konektor za RJ jack 45. U kompletu dobijate, čekaj, evo malo da pomerimo. U kompletu dobijate ovako, znači jednu vezicu. Objasnit ću vam i zašto ona služi. Dobijate jedan raspored žica. Mada ne znam da se to tako zove. Dobijate sam konektor. Sam konektor, da biste otvorili, imate ovdje da podignete i ovdje. I on se otvara. Evo ga. On je otvoren. Evo nam ga kabl. Da raspletemo lepo žice. Ne znam koliko vi šta vidite ovdje, a mislim da vidite. Da raspletemo žice. Imate raznih priključaka, neki su petice, neki su šestice, možda ima i sedmice. To sve zavisi od toga koju brzinu one propuštaju. Gledajte ovako. Nebitno je koliko ćete ovo da pustite da viri. Ali, pre nego što nastavimo dalje, meni će biti potreban ovaj ovdje deo, sam džekić taj mali, da bih mogao da vam pokažem kako to ide dalje. Da bismo njega, da moramo sve da rasturimo, jer ovo je pokazno bilo i meni je drago da ako ste uspeli da skapirate kako se koristi i da počnete da koristite ovake modularne stvari, jer je mnogo pametnije i bolje da idete u korak sa vremenom, da budete savremeni, jer ima jako puno prednosti zašto ugrađivati ove kutije i zašto je bolje, a da vam ne kažem da zaista su kvalitetne, tako da nemate tu problem nikakav što se toga tiče. Evo ga. Vadimo, ova kutija ostaje tu, nju smo iskoristili i nju moramo da rashodujemo, nam nije više potrebno. Povuče se malo ova strana, vidite, znači kako se vadi, povuče se jedna strana i on izađe napolje. Evo ga.
Aj malo samo da ovo raščistimo ovaj haos ovde. Okrenemo ne možemo da okrenemo na drugu stranu ili imaju neke ilustracije, a možemo na ovo. Evo. Znači, i dobijete ovaj deo što smo rekli za raspored žica. Da okrenemo malo svetlo. I dobijete ovaj drugi koji se ovde ubada. Ovako, vidite. Pratite ovaj oblik da bude sa ovim oblikom. Kada gurnete ovo unutra, on ima ovde jednu kvačku i on kaže klik i on ostane unutra. Šta radimo sad? Koji je alat potreban? Ja koristim jake makaze, a vi možete da koristite bilo šta. Šta je vama volja, to koristite. Provuče se ovde. Vidite ovde boje. Zoomirajte ovo ako ne možete da vidite. Čekaj da dignem malo ovo svetlo. Samo malo. Ja se nadam da vi to možete sada malo bolje da vidite. Imate ovde boje. Ide znači zelena ili narandžasta u ovu prvu. Mi ćemo staviti tu prvu narandžastu. U stvari ne, izvinjavam se. Izvinjavam se. Da, u tu prvu ide ili zelena ili narandžasta, pošto mi nemamo na ovome ovde. Ovde u ovu ide puna plava. Vidite. Obeleženo je sa bojama. Ja mislim da vi to vidite. Evo je puna plava, ide na punu plavu kocku. A ovo je plavo-bela. Evo je plavo-bela. Isto gledajte i ovde da vam se raspored gađa. Evo ga. Znači da uđe i u jednu i u drugu. Sad plavo-bela ide odmah do nje. Jel vidite? Znači mora da prođe i kroz jednu i kroz drugu. Znači plavo-bela, plava. Ovde je žuto-bela ili zeleno-bela. Evo je narandžasto-bela, to je ta. Mi ćemo da stavimo tu. Imate znači po dve boje. Znači, a ovde ide ili narandžasta ili zelena. Naravno, ako stavite narandžastu, onda u punoj boji. Evo je. Znači u punoj boji. Znači ne narandžasto bela ili nema, nego može samo da ide ili narandžasta ili zelena puna boja. Hajmo sad druga strana. Nam je ostala. Znači ovde imamo da stavimo ili narandžastu ili zelenu opet punu. Pošto nemamo narandžastu, smo potrošili, imamo punu zelenu. Evo je. Sad, ovde imamo da stavimo ili zeleno-belo ili narandžasto-belo. Nemamo narandžasto-belo, imamo zelenu-belo. Mislim da vi to vidite, a? Zelena, zeleno-bela. Ovde ostaje puna brown, ovde brown-bela. Evo je, puna brown na punu brown. A ovde ide brown-bela. A i to vidite. Oznaka. Bela, brown. Evo je. Vi ste sad dobili jedan
modus kako on ulazi tamo. Šta sad treba da radite? Sad trebate ove žice da svedete na minimum. A da se ne dopipuju. Kad to uradite, dobili ste poluproizvod za ovo. Vodite računa, jer ne može da uđe bilo kako, ima svoj fazon. Ima ovde jedan rogić mali, vidite. Ne znam da li možete da vidite. Tu gore, a ima i ovde. Znači, samo jedan način ima, nema dva. Znači, kada to radite, budite koncentrisani i ako neće da uđe iz prve, proverite da li taj rogić na gore okrenut jeste i probajte još jednom. Možda su vam ove žičice problem. Ajmo da imamo drugu stranu. Možda su opet žičice problem. I evo ga. On ulazi unutra. Evo ga. Sad, šta radite? Stiskate ovo. On je konektovan. Ja neću sada onu vezicu da koristim. Evo je ovde. Ona treba da ide ovako. Da se stisne ovde, da se provuče. Evo ovako. Vidite? I da se zategne da drži ovaj kabel. Jel vidite? Treba da se stegne da drži ovaj kabel za ovu plastiku. Ja to neću da radim zato što je ovo parčence kabla koje, vidite, evo mu ga kraj ovde, znači ja ovo radim samo da bi vama pokazao. Znači kad to stegnete, onda uzimate i stavljate ga u ovaj deo ovde. Evo. I vaš konektor je spreman. Sad ćemo da vidimo gde nam je ovde jedan konektorić. Evo ga. I vi sad imate ovde mogućnost da uključite vaš računar, televizor, šta bilo. Imate internet. To je cela mudrost kod montaže ovog uređaja, odnosno ovog nije uređaja, nego dela. Tako da, to je to. I, dragi naši prijatelji, pratioci kanala, dragi naši električari, majstori, ono što sam teo da vam kažem, sam u principu već dosta i rekao. Mnogo su velike prednosti Alin Conel proizvoda, jer možete bukvalno personalizovati svaku utičnicu i po boji i po nameni. Znači, da li želite da ima prekidač, utikač, euro, šuko, gomila je tu stvari, da li želite da ima USB 2 USB-a, mislim, da li želite da ima priključak za RJ45 konektor, da imate internet, da imate ovde. Znači, više struke su prednosti. Onda dobijate mogućnost da menjate maske u boji koju vi poželite. To je jako dobro za investitor. Znači, investitor kad projektuje i pravi, na primjer, 10, 15, 20 stanova, on može tačno da tipizira kako mu njemu mušterija traži, tako on da uradi. Druga stvar, ove maskice su relativno jeftine, možete da ih menjate kad god menjate boju vašeg interijera. Znači, sad krećete u belo, hoćete da imate kontrast, stavite crnu ili belu, ako hoćete da nemate kontrast, da bude sve u belo. Ili, na primjer, ako vam je, na primjer,
brown ili šta ja znam, imate i u boji drveta, imate... Pa, ja sam vam malo pre pokazao, to je jako veliki asortiman, znači, proizvoda koji su jako kvalitetni, nemoj da se plašite ovo ako vam padne na zemlju da će se razbije, neće, znači, jako je otporna plastika i kvalitet. Alinconel, domaća firma iz Gajdobre. Onda, nisam vam rekao da ovi, recimo, ove trostruki šuko, on dolazi već povezan, kao što vidite. Znači, ostaje vam jedna ovde ili jedna ovde, da ubodete nulu. Isto tako vam ostaje jedna ovde za fazu i opet, ovo je uzemljenje, izvinjavam se, znači, jedna ovde ili ovde da ubodete uzemljenje. I, znači, po dve imate, znači, za ovu plavu nulu imate jednu ovde, a imate i ovde krajnju još jednu. Za fazu imate, znači, isto je ovaj crni provodnik, znači, pored njega ima slobodna rupica i evo i ovde još jedna ima slobodna. Znači, nije, ja nisam sad povezivao jer zaista nemam nikakve radove i nemam nameru da ja sad povezujem nešto što mi nema nikakve svrhe, a i ovo što ja sad vama pričam, ja vama ne govorim ovo ukoliko vi nemate veze sa strujom, ne bavite se električarskim radovima. Jer kao prvo, struja je jako opasna i ne treba se upuštati u neke radove ako niste tome vični ili niste završili tu školu. Znači, nije ovo video koji je namenjen za potpuno amatere, ovo je video koji je namenjen za ljude koji se profesionalno bave električarskim zanatom, međutim, one malo starije ili one možda malo sa više unutrašnjosti, znači tamo selo neko ili tako. Tako da vi znate da bukvalno ove utičnice nisu ništa skuplje od klasičnih, ali su modularne, znači i mogu se personalizovati kako vi želite. Vi, na primjer, možete ugraditi ovu sedmicu, iskoristiti samo 2 mesta, a ostalo staviti prazne. Pa, ako ste ostavili tu šta treba da, znači od kablova ili ono rebrasto crevo, pa da provučete nešto kroz njega, onda ćete vremenom napuniti ovo. Ili ako ste predvideli već, znači isto imate vi tastere za otvaranje i podizanje, ispuštanje roletni, znači sve možete personalizovati. Drugo, ako vam je možda lakše i zgodnije da to bude kutija koja je OG, znači ona koja se kači na zid, vi možete odabrati nju. Ali ovde ima trenutno 2 šuko utičnice, 2 sa poklopcima. Jedan je beli, jedan je providni. Vi možete staviti bilo šta. I to je u principu to. U sledećem nastavku, koji će biti sledeće nedelje, izaći će isto kao i ovaj petak ili subota. Bavit ćemo se drugim programom. Isto Alinconel opreme. I ako uspemo sve da obuhvatimo u ove 2 epizode, bit će dobro. Ako ne, pravit ćemo i 3. Kažem, meni je ovo jako zanimljivo i meni nije ovo novo, ja ovo znam da postoji i znam da ljudi to koriste. Što se tiče, možda niste znali da postoje dimeri za svetlo, kao što je ovaj ovde, ili ovaj za potpuno ovo, kako se zove, LED osvetljenje, rasvetu, znači da može da se dimuje, znači to možda niste znali. Ali eto, postoji. To je u principu to. Ostaje mi da na prvom mestu se zahvalim vama što ste gledali i što podržavate moj kanal, jer bez vas ne bi bilo nas. A druga stvar, ako već nikada niste koristili Alinconel proizvode, hajde ja ću da vas zamolim da probate. Znači, probajte bilo koji Alinconel proizvod, njihove modularne ove mode ili OG ili šta već.
probajte pa u komentaru napišite kako vam se sviđaju i kako ste zadovoljni. Recimo, ovi OG, ja sam ih ugrađivao po selima, na primjer. Ovde je nebitno, stavim prekidač ili šta već, ovde ima taster i prekidač. Može da se stavi zvono i da pališ svetlo, nebitno. Nikad nisam imao problem da to nešto kao ne radi, da nešto ono, znači ljudima to traje po 15 godina, 20. Ova firma postoji, osnovana je, ja mislim, 1984. 5. Jako imaju, da kažemo, dugu tradiciju, a u samom su vrhu po kvalitetu, znači, ne domaćem, nego i stranom. Tako da, ako niste probali, probajte. Pazite, ova kutija se jako prosto ugrađuje. Znači, ovu vam nisam pokazao zato što smatram da je ovo jako prosto ugraditi. Znači, uzmete dugački neki šraf cigerčić ili šta već. Kroz ove rupe obeležite 4 rupe. Ostaju vam 4 rupe na zidu. Utiplate 4 tipla i kroz ove rupe ušrafite. Ako iz zida izlazi kabel, to radite tako da taj kabel prođe kroz kutiju, a ako dolazi sa strane, onda imate ovde da sečete ove čepiće. Znači, sa strane go ima i sa strane, i gore, i dole, levo, desno. I sečete, provučete kabel i to je to. Da li za svetlo, da li za ovo, da li za ono. Totalno prosto, znači šrafilicom, znači kad zavrćete tipula, unutra, gle. Znači to za čas, i to je kutija od plastike koju možda bacite dole, neće pukne, neće se slomiti. Nije bakelit. Znači ljudi su navikli da one bakelitne prekidače i misle da sad to, znaš, što je trajalo 30 godina. Jeste, ovo će traji duže, zato što ovo ne može se slomiti. Bakelit može. Ovo ne može, ovo se krivi. Ovo ne može, i stisneš, on se skriti, pustiš, on se vrati. Padne na zemlju, nima ništa, nema ni ogrebota. Probajte, ljudi, znači, verujte mi, ako niste do sad probali, evo, tražite Alink Conel modularne kutije, mode program ili sledeći koji budemo obradili u sledećem videu. Ostaje da se zahvalim firmi Alink Conel što me obukla, jel? I što mi je dalo odobrenje da smem da ih reklamiram, mada ja smatram da ovo nije neka reklama, zato što ljudi, ono što vredi, ono što se preporučuje, to, mislim, zar treba reklamirati? To se samo, znači, ljudi su se sami sa svojim kvalitetom izborili da budu lideri u tome što rade. A mi koji smo to koristili, mi vidimo i da nam je lakše da uradimo, jer pazite sad, vi kad radite ovo, vi ovde imate sve duple ove rupe. I za uzemljenje duplo, i za nulov duplo, i za fazu duplo. Na starim onim prekidačima, utikačima, to nema, to ima samo ono jedno, pa zavrneš u krug, pa stežeš, pa to je katastrofa. Ovde bocneš žičicu i odmah do nje drugu, mislim, ajde da se stručno izravno, bocneš provodnik, blankiraš ga na 4 mm, bocneš ga, zategneš, ubaciš pored njega odmah drugi, eto ti izvuko si drugu i po meni je mnogo dobra stvar. Ne znam kako vi to, ali ja mislim da je vrhunski. Što se toga tiče. Sad, da li ima neke mane, pa neke preterane mane baš i nema. Ja nisam video, znam da je dečko uključio na ove šukove baš veliko opterećenje. Ja sam aparat za varenje, brusilicu, zašto? Nikad ništa nisi ni stopilo, ni ništa. Samo da ja ovo skipujem. Ako uspijem da ga skipujem. Da mi ne idu. A mislim da ću da uspijem. Tako. I to je to. Hvala što ste odgledali. Hvala Elektrostaru što je dozvolio da snimamo neke kratke videe u prodavnici, da prezentujemo kako to izgleda. I ko nije zapratio kanal, neka zaprati.
i u principu pišite u komentarima šta je ono što ne volite kod Allen Connella ili šta je ono što vas je privuklo kod firme Allen Connell. Znači, da, ja mislim sam vam spomenuo produžne kablove sa prenaponskom zaštitom i zaštitom od strujnog udara. Znači, kad zakačite vaše televizore, računare ili šta ja znam, oni su totalno zaštićeni, onda i ukoliko u mreži skoči napon ili ne znam ja šta se desi, oni su zaštićeni, ima jedan deo koji ovako izađe i iskoči i on zaštiti vaše uređaje, tako da čak ja mislim da kad sam snimao taj video u Elektrostaru da se na Allen Connell kablovima vide cene, pa možete da vidite i koliko košta. To bi bilo sve od mene za danas i za ovu epizodu. Očekujte sledeće nedelje još jednu epizodu i ako u njoj uspem da obuhvatim sve ono što Allen Connell ima, onda će to biti završna epizoda. Ako ne uspem, bit će onda još jedna. I imajte na umu da ja ne mogu od programa Mode da uzmem ne znam ti ni ja šta. Mogu da uzmem ono što postoji trenutno na stanju u prodavnici Elektrostar. I hvala im što i to mogu da snimam i da pokažem. A da je meni, na primer, Allen Connell bliži, pa da ja skočim do njih, pa da uzem, znači Gajdobra i Vršac daleko. To ne znači da ako neko od Allengovih predstavnika ne bude gledao ovaj video, pa ako hoće može da pošalje nešto što želi da prezentujemo, nešto što je ovo je već sve viđeno i jako je glupo da vam ja sad pokazujem kako se to povezuje. Video uopšte nije namenjen za ljude laike koji nisu profesionalci, koji nisu električari. I nemojte da se upuštate u popravke vezane za struju ukoliko niste profesionalno osposobljeni za to, jer ja zaista ne želim da odgovaram za i da snosim ja i da nosim uopšte nekog na duši što je krenuo nešto da pravi, pa ga, ne znam, struja uhvatila ili ne znam nija šta. Znači, nemojte to da radite. Znači, ovaj video je za profesionalce, one koji ne koriste Allen Connell opremu, da im se pokaže da Allen Connell oprema zaista vredi, zaista je dobra i da ima jako puno svojih prednosti. Znači, nad ostalom nekom opremom. A opet, sa druge strane, cena u cenovnom rangu je jako pristupačna. Znači, vi možete da nađete modularne ove utičnice od nekih stranih brendova. Ja ovde nisam da pričam o stranim brendovima, nego da pričam o Allen Connell firmi. Ali, to su cene koje su puta 3 u odnosu na Allengove cene. A po kvalitetu su možda čak i gori od Allengovih proizvoda. Tako da Allen jeste naša domaća firma, ali zaista dobra. Ja koji to radim, koji sam ugrađivao ove njihove proizvode, kažem vam da nisam imao nikada nikakav problem. A drugo, mislim, i baš i ako se nešto desi, sigurno da se nekad nešto desi. Znači, nemoguće da baš, ali dobro. Ja, koliko sam čuo, jako mali broj reklamacija imam. Ako se desi nešto, pa samo taj modul izvadiš, znači, a ovaj nije dobar, izvadiš, staviš drugi i teri dalje. Ne valja ovaj euro, izvadimo ga napolje, znači, znaš koliko je problem da se on izvadi, evo ga, i stavimo drugi. I opet ostaje sve lepo, i opet ostaje sve fino, i maskicu menjamo ako hoćemo svaki godinu dana kad okrećemo, promenimo boju sobe, bude ekstra. To je to, zapratite kanal, očekujte sledeće nedelje video, isto od Allen Connell opreme i to je to. Ćao!